da se zamotam u 1000 slojeva ove folije da vidim kako će se desiti. Šta ovo znate? Zaboravio sam telefon, izvadim iz džepa, uskočio sam u vodu. I kao što možete vidjeti, gdje se nalazimo, se nalazimo sad na ovom jako lepom mjestu, znači pogledajte iza mene voda, znači nećete vjerovati što ćemo da radimo kasnije. Imamo i neka drveća, tako da se možda budem zalepio za ovo tamo drvo, znači za ovo drvo možda me budu zavezali, možda budem letio ovako, tako da ovdje imamo jedno 50.000 slojeva, možemo da krenemo se zamotavamo. Tamo možeš da kreš da me zamotavaš u foliju, znači ajde idemo, idemo, folije, folije. Zamotavaj me, idemo ljudi, zamotavanje, znači ljudi, 1000 slojeva folije, znači neće ne verovati, znači 1000 slojeva folije, idemo, znači ovo je 1000 slojeva folije, tako da... Da, ovdje je bio telefon sa kojim sam uskočio u vodu. Zaboravio sam telefon, izvadim iz džepa, uskočio sam u vodu. Na kugu si me stisao, brate, znači, stomak da mi sad se... Ajde, sad i ruke, i ruke, i ruke, znači nemoj da me ostaješ ovdje, znači neki cigani će da me napadnu, brate, molim te, znači možda... Kako je rekao, najdje druži, ja vezam, brate, mogu samo uvijek. Te ubaci u gepek i ajde u kurac. Ljudi, 1000 slojeva folije, znači ljudi, meni je dobro. Ali što ako zgurči neka sirena iz vode ugljene. Jaaa! Jaaa! Alo! Pa si tu pišu jebate, gleda, op, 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 op! Sad će pronaći da se oslobodim odavde, znači pogledajte ovo. Ljudi, evo kao slobodio sam ruke, mogu sad budem cigar. Ovo, nema šanse da oslobodim ovaj deo tu. Znači, sad mogu ovako oslobodim. Pa gledaj, krekao sam, what the fuck. Aaaa, ne mogu hvati množ, znači vidi, mogu sada se znači iskasapit, znači gledam, ooo, what the fuck. Znači, lajkujte ovaj video, znači ljudi, ako ovaj video skupi 500 lajkova, pravim čamac od ove folije, da neste vera, tako vas neko nekad veže ovako, a nadam se da neće i neće da možete izdaljiti, tako da ono, ooo, čeka! Alo, sirena, jemo se, bez vode, alo, bez vode, sirena! Aaaa, kamenje rasplalo, jebo. Stavimo, znači Vuk sad da me podikne, znači nećete verovati. Znači pogledajte ovo, znači pogledajte ovo, idemo 3 dne sad. Idemo vašar, aaaa, jebo. Dobro, čudi, uspio sam, znači podigli smo se, dobre. Pogledajte koliko sam crven, znači neki džavolje me napadu. Znači ovo sad uradi, znači lajk će posebno, ček, zaboravim se jednu posebnu stvar. Idemo, zaboravim se jednu jako dobro važnu stvar, znači ove naočare, znači moramo da stavimo na glavu, a ove moramo posebno da se zaštitimo od vode, tako da idemo, znači ljudi, stavljamo naočare i krećemo, to, idemo, idemo, to, ljudi, idemo, znači trčimo, trčimo ljudi, jedno ga golo, malo, pozdrav, znam se niko ne gleda, idemo, još malo, ljudi, jako, još malo, neki vrži, uradimo, idemo, to, ljudi, pogledajte, znači ja se da se neću daviti, idemo, ooooo, brate, skočila žaba malo pre, pošto ovo je jako težak trenutak, morat ćemo malo da se... Ne je, brate! Morat ćemo se fizički, psikički i mentalno i retardirano spremimo, tako da možemo da krenemo. Mislim da se sprema. Ljudi, znači ja sad uskačem vodu, znači obavezno ostavite like, znači malo brzo pričam, ali kao retar. Znači ljudi moram, jo vidiš takva žaba, su žabe ili Drago Čolić. Znači ljudi, uskačem u vodu, znači voda je malo jako lepa, znači uskačem, bukvalno sam poluvezan. Tako da ljudi, da li sedem u vodu, a? Ne. Ko neću možete da ustanem, okej, ljudi, silazimo, silazimo. Ja te neću vajiti da te. A šta ako me sirena neko uhvati? Alo, sirena! Brr! Jebo, ti gledaš tako, ima se... Sirena! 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 Jebo, ti vatela mi sirena, sam ne O, sirena, idu! Jebote! Ljudi, kotila mi sirena, jebote! Ajde, skoči na nju! Moram da skoči da nam kotiraš, sad! Bati mač! Vraš! Aja! Ne možete, sirena napade, odmah ka. Kaj si mi omolim? Alo ljudi, zaboravio sam telefon, izvadim iz džepa, uskočio sam u vodu! Ja sam retardiran! Ja sam retardiran! Alo, radi! Ja me zajebaš da radi? Umreći mi telefon druže, imam znači Zdraka Čolića njemu. Tough man get pissed up when I start lift off. Sweet like flame is cookie, I'm bisco frantic. Alo riba, alo riba, alo riba!
ptica. Zimanje za drvo, ovdje. Čekaj, zagoraj sam naočar, evo. Znači spada drvo na mene. I jede bada, get rich off. Pica ma soft, yo, every time I trip top. Little petty candle, the big bomb. Me and my D's to get... Jo, bube me ovaj napadaj, jebot. Gdje to kurec? Ljudi, ja podaj me neke bube Drakule. Everything mixed up, full circle, now everybody linked up. That's irrelevant, maybe like an elephant. Keep your heart beating, know this. Ljudi, kao što možete vidjeti, znači zvezda se sad ovdje za drvo, ne mogu ga spomenem. Jedna stvar koju imam, tako da kako se zove, sad ću da ostanimo za ovom, zavezan za ovo drvo. I znači ljudi, nećete vjerovati, sad će se desiti, znači drvo me napada, brate, malo neprijatno mi je malo sa drvetom ovdje. Znači ljudi, sad neki idu čas, snimim ih tamo. Ja sam vezan, brate, ovdje. Znači ljudi, ja sam vezan, znači nadam se da ne neće doći ovdje, a ja sam inače vezan, tako da... Treba znati ovo, majke. A? Treba ovo znati. Ljudi su sad prošli, brate, kaže vidi ovaj bezvoga za drvo, znači ja sam se čuo. Znači nadam se neće doći ovdje, malo su sporili, znači ljudi, znači mi smo ovdje atrakcija, brate, kao znači debili, znači. Ovaj film ima ovaj pogled, znači neće naraditi kakav je ovdje pogled. Pogled, ljudi, pogled, znači ne znam da se vidi, ali ja se vidim, kako je lep pogled. Ljudi, ja sam skroz opustio i ne puca, ljudi, ne puca, bo kom kaj pao, pola mi bi glava, ali dobro. Kao što možete vidjeti, znači skinam se s drveta, znači pogledajte drvo, znači drvo, znači nema ga već, znači uspio sam se svuže s drveta, tako da ono pogledajte, znači tu su neki ostaci, tamo je neka folija ostala, znači uspio sam skinam se s drveta, i ljudi, znači ako želite nastavak ovog, ili da budem 24 na drvetu, ostavite 500 lajkova na ovom videu, ili čak možemo da pravimo bukvalno čamac od ove folije i da napravimo da plutamo tamo negdje na onoj vodi, tako da to mislim da bi to bilo to, a vi lajkujte video, a vidimo sljedeći video, pozdrav.